Internacionalni džez i bluz festival Jazztronic održat će se u Vršcu narednog vikenda, odnosno od 6. do 9. oktobra i to 18. put. U Vršcu je naša Ivana Savin i sada ćemo da čujemo od Ivane, dobroveče, kakav program očekuje ljubitelje džeza i bluza na ovogodišnjem festivalu. Dobroveče iz Vršca. Nalazim se ispred hale Millennium gde će se u periodu od 4. do 6. oktobra održati Jazztronic festival, odnosno najveći deo programa Jazztronic festivala. Nešto više o samom događaju, festivalu i programu reći će mi naš današnji sagovornik Aleksandar Avramescu, jedan od organizatora. Dobroveče, dobrodošli u Razglednice. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Da počnemo prvo sa samim festivalom, kako je nastao i kako se održava ta ideja, eto, već 18 godina. Moram da kažem da je to malo više godina, 18 je po redu festival. Inače, 2002. godine na inicijativu, nažalost, pokojnog Momira Cvetkovića, koji je bio idejni tvorac i udruženja Jazztronic i grada Vršca, nastao je Jazztronic festival. Tako da mi, evo, posle Momine, nažalost, smrti, nastavljamo tim koracima i trudimo se da taj festival izgleda onako kako je ga je on zamišljao u tom trenutku. Pratite tradiciju, tako da je i ove godine prvi dan festivala je rezervisan za nešto zaista posebno. O čemu se radi? Jeste, praktično festival počinje 3. oktobra, četvrtak. Sve se održava u centru Millennium koncertom džez odseka muzičke škole Josip Marinković. Naime, škola Josip Marinković već 10. godina radi i, kako da kažem, radi na tome da taj džez odsek bude jako dobar, tako da mi kao Jazztronic organizacija i Jazztronic festival uvek imamo jedno veče posvećeno, odnosno oni održavaju svoj koncert četvrtak veče. Petak se nastavlja programom Jazztronic festivala, traje petak, subota i nedelja, sve se održava naravno u centru Millennium, na dve lokacije u centru Millennium, to je Kongresno-muzička dvorana. Jazztronic praktično počinje sa kvintetom Aleksandar Jovanović Šljuka i to je jedna grupa beogradskih eminentnih muzičara koji predstavljaju njihov zadnji album, kompozitor i pijanista Aleksandar Jovanović. Zatim je tu na drugoj lokaciji, ali isto u centru Millennium koji se zove Studio, slovenački blues rock band, ja se nadam da ću dobro izgovoriti, Prismojeni profesori bluza ili Veki Blues Professors. Sjajan blues rock sastav sa uticajima soula, funka i tako dalje. Subota, Matija Dedić, dobro poznat pijanista, dolazi nam iz Hrvatske. Zatim Gorica and the Grooveheads, odličan band iz Beograda. Oni sjajan band, mladi band, 2019. su se osnovali, jako dobar album. I šta je to što nas očekuje u nedelju, onako kao završnica? Nedelja, završnica, Viktor Tumbas Quintet, mladi pevač, jazz pevač sa svojim sastavom i band Triple Ace iz Beča, sjajan trio koji je, da kažem, jedan od njih je i naše gore list Duša Novaković, bubnjar. Oni nastupaju u najeminentnijim bečkim klubovima, puno festivala su svirali u Evropi i na kraju kao krem de la krem imamo jednu oproštenu žurku, da kažem, DJ žurka u studiju Centra Millennium. Hvala vam puno na ovom razgovoru, a mi vas pozivamo da posetite Vršac i Jazztronic festival. Hvala Ivana na ovim informacijama i naravno svima želimo lep provod.